Ja sam nedavno bila, ja sam možda neću reći jedina, ali jedna od retkih Srpkinja iz raseljanja, povratnik, koja još dole ide, putuje dole. Jer mi, svi koji pričaju o srpskom Kosovu, oni su uglavnom u Beogradu, niko se nije pomerio da ode dole. Uključujući naravno i razne instance, i naša crkva je trebala da bude odavno tamo i tako dalje. Vidite, moj stav je bio od početka da to mora da se, da ne treba ništa se dalje raditi, da to mora da se zamrzne i da se čeka da se promene okolnosti. Sada, što god da pričamo o statusu, svi znaju da je Kosovo prodato od 2013. je tako, a ova vlast je dokrajčila. Ali pazite sad, recimo, za ove poslednje događaje, Srbi su apsolutno većina na severu Kosova. Šta sad rade ti Albanci sa 3% od njih je izašlo na izbore? Znate, to, mi moramo da znamo kako se priča svetu. Vi možete da pričate o istoriji, o manastirima, o arhetipu, o sve, što god hoćete. Ja sam 2007. godine pisala u ime srpskog rasejanja pismo Ban Ki-moonu u kome smo proglasili Pećku patrijaršiju za centar Srba sveta, za eksteritorijalnu teritoriju pre nego što je to uopšte bilo u opticaju. To je 2007. Ali, pazite, što god da sad pričate čije Kosovo i Metohija, ja smatram da je srpsko, naravno, ali ima ih koji kažu da je to gotovo, što god da mi sad pričamo, molim vas, sever Kosova, to je većina. Šta će opštinari, na koji način opštinari albanski ulaze u naše opštine? To je apsolutno nedopustivo. Znači, taj dole narod je morao da spreči. Znači, imamo u Srbiji čoveka na vrhu vlasti koji se dogovorio da naprave miting nade kad će Srbi da dođe u Beograd da bi ovi Albanci ušli u opštine. To je svima jasno šta je on uradio. To je bio dogovor, to je bila diverzija, onaj miting nade je bila diverzija da Albanci uzmu naše opštine u mestima gde su Srbi većina. Znači sad, pazite, albanski model je najbolji na svetu. Oni su bojkotovali sve naše izbore. Sad smo mi bojkotovali njihove, faktički. I ušli su sa 3%, pa to je nedopustivo. Znači, treba znati pričati sa strancima. A ne da ministar ide i rukuje se sa vojskom. Prvo, s vojskom se ne rukuje. To je ovaj dokaz da ne zna ni kako se ponaša. Nema šta se rukuješ sa vojskom. Rukuj se sa nekim diplomatom koga ti smatraš da je diplomata. Vojska je vojska, ne pruža se. Političar ne, se ne rukuje. Salutira se. To ali je, mislim, hoću da vam kažem, hoću da samo, samo da sam mislim, znači, ovo sam htjela da kažem. Znači, strancima treba ovako pričati. Pustite sad, mi svi znamo istoriju, manastir, i arhetipe, i psihologiju, i kulturu, to je jedna priča koja stoji, ali to je posebna priča. Kad je reč o izborima sa 3%, onda se kaže, ljudi, nema izbora sad. A ako su sa 3% izabrani, to ne važi. Kao što su oni nekada govorili, mi ne učestvujemo na srpskim izborima. I svet ih je razumeo. Sve su im odobravali tada. Ajde da usvojimo njihov. Mi smo usvojili njihov model, faktički. To je najbolji model. Bojkotuj. I Srbi su lepo, nisu izašli u redu. Sa 3% vi ulazite u opštine gde smo mi većina. To ne može. Znači, to je, samo da kažem to. Znači, vlast u Beogradu je na to pristala. Vlast u Beogradu je taj narod žrtvoval dole i oni su se dogovorili da tako bude. O tome je reč. I onda glume neke rodoljube, patriote i tako dalje. Ne može, to je svima jasno šta oni rade. I zato se ne treba čuditi što sada na severu, ja sad govorim o severu, na severu Kosova i Metohije, više niko ne može da smisli ovu vlast u Beogradu. Jeste, oni su izviždani. Pa videli ste. Oni su javni bili do sada uplašeni. Oni su do sada bili uplašeni. Pa štite nas, pa nemamo nikog, pa to je Beograd, pa ovo. Sad im je svima jasno.